I ove subote predstavljamo vam knjige o kojima se priča i najavljujemo manifestaciju Noć knjige koja nas očekuje 18. decembra. Tim povodom večera sa nama ispred izdavačke kuće Laguna, Tanja Vučković. Dobroveče, Tanja, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Evo, na samom početku imamo toliko povode i radujem se druženju. Hajde prvo da nam kažete šta ste nam to doneli lepo iz Lagune. To su neka od najnovijih izdanja, jel tako? Jeste. Protekle sedmice predstavili smo dve vrlo različite knjige, ali dobre na svoj način. U četvrtak smo govorili o fizici na urnebesan način, kao što kaže naslov knjige Urnebesna fizika, koju su napisali Svetislav Paunović, Branko Stevanović, Igor Kolarov, a knjigu je ilustrovala Ana Petrović. Promocija je bila urnebesna, imali smo eksperimente, imali smo so, imali smo vodu, imali smo vatru. Bilo je jako uzbudljivo, bila su tu i deca iz osnovne škole Nikola Tesla. To je fizika koja će svoj deci, ali i njihovim roditeljima fiziku približiti na jedan lep, prijemčiv način. Ja sam imala profesora u fizici zbog koga knjigu nisam želela da otvorim. Većina nas. Da, a urnebesna fizika vam zapravo dočarava koliko je fizika važna nauka, koliko je zanimljiva, koliko pruža mogućnosti za zabavu i razonodu. U sve to su uključene i sjajne ilustracije mlade Ane Petrović, koje će vam pomoći da u kućnim uslovima sami izvodite ove eksperimente. Budući da sam i ja mama malih devojčica, teško je zabaviti decu. I najčešće sede pored malog ekrana, gledaju crtane filmove, roditelji rade ceo dan i naravno da nemaju energije ni vremena da se posvete deci na kraju dana. Urnebesna fizika će im u tome pomoći, jer će predstaviti jednu ozbiljnu nauku na jednostavan i lak način, životan način, jer mi ne znamo da je fizika u stvari svuda oko nas i dok mi pričamo fizika se dešava. A da na neki način probamo da tu nauku koja se predstavlja u školi najčešće na jedan suvoparan način učinimo mnogo zabavnijom i knjiga Urnebesna fizika to uspeva i drago mi je zbog toga. Dobili smo potvrdu toga u četvrtak od učenika škole Nikola Tesla, oni su oduševljeni. Da, sigurno sam, to i za školarce, a isto tako i za roditelje. Jeste, ova knjiga je namenjena deci koja idu već u školu, potrebna je kod nekih eksperimenata asistencija odraslih, ali znam sigurno da će odrasli radoznalo da pročitaju ovu knjigu i nešto novo nauče, jer evo, ja sam pravi primer, ja kao da fiziku nisam imala. Stvarno, znači toliko, dobro, to je priručnik. To je sjajna knjiga. Urnebes, da, divno. A drugo izdanje? Knjiga koju smo takođe upravo juče podelili sa našim čitaocima jeste Nesporazum u Moskvi. To je jedna novela velike francuske književnice i filozofkinje Simone de Beauvoir. Ona je ovu novelu zapravo nije želela da ona bude objavljena za njenog života zbog vrlo jasnih aluzija na nju i Jean-Paul Sartre, koji je bio njen životni partner tokom života. Ovu knjigu Laguna je prvi put objavila na srpskom jeziku i zaista nam donosi onako onu suštinu Simone de Beauvoir. Ona nam priča priču o Nikol i Andreju, supružnicima u 60. godinama koji kreću na put u Moskvu i govori o nesporazumima koji nastaju između njih dvoje. Način na koji Simon piše ovu knjigu iz tog dvostrukog fokusa je jako zanimljiv. Ona je taj postupak koristila i u svojim prethodnim delima, ali je možda ovde najvidljiviji upravo zato što delo je neveliko, a imamo ta dva važna lika i njihove perspektive. Ova knjiga govori između ostalog i o starenju, o odsustvu, odnosno o gubljenju želje za seksom, o raznim pitanjima koja se nameću u tom životnom stadijumu, ali su potrebne zaista da se o njima razmišlja, čita i priča celog života, zato što mi najčešće mislimo da ćemo zauvek biti mladi i lepi. To naravno je nemoguće, možda pronađu neki lek, ali dok se to ne desi. Naravno, Simone de Beauvoir zaista
jako uspešno obrađuje tu temu u svojim delima i videli smo i na promociji po velikom interesovanju publike da je zainteresovala čitaoci. Divno, da, eto, čitamo sjajne izdanja izdavačke kuće Laguna i moram da priznam da vam je proteklih nekoliko dana bilo uzbudljivo i zanimljivo na promocijama. Evo, već u ponedeljak očekuje nas nova, jel' tako? Jeste. Decembar je mesec kada zaista ima puno dešavanja. Pred novu godinu treba završiti sve planirano. Mi smo, dakle, samo ove sedmice imali i promociju knjige Drvo života Kristine Kovač, sjajan ljubavni roman, a već u ponedeljak dobrodošli su svi gledaoci AR televizije u Delfi kafe, u knjižaru Delfi u SKC, u kada ćemo od 17 sati predstaviti Branka Bjelicu, Branislava Bjelicu i njegovu knjigu Dete na stepenicama. Jedna sjajna priča, potresna, ali važna knjiga koja nas podsjeća na to da smo svi nekada bili deca, pametna deca, i da ne treba to da zaboravimo i da to osjećanje treba što duže da držimo u nama. Potresna priča, moram da kažem, ali po reakcijama čitalaca znam da im se dopada i da je Bane Bjelica, kako bih rekla, pogodio tu crtu, da će knjiga dugo i lepo živeti, a u ponedeljak u 17 sati svi koji žele mogu da prisustvuju promociji i naravno ukoliko žele zatraži potpis od autora. Tako je, Bane bio gost Art magazina i imali smo zaista divan razgovor i radujem se ovoj promociji, 17 časova, ponedeljak. Jeste, to je ponedeljak 7. decembar u 17 sati i nas sledeće nedelje očekuje još jedna velika, velika i važna promocija. U četvrtak 10. decembra od 18 sati predstavit ćemo jednu neobičnu knjigu, knjigu Kristine Oksenberg Karađorđević, Kraljevska dinastija, povratak kući porodice Karađorđević. Kristina je prvi put boravila u Srbiji prošle godine, 2014. Ona je Amerikanka, ćerka Jelisavete, princeza Jelisavete i, kako ona kaže, jevrejina iz Bruklina. I zaista je zanimljivo da je život nije ranije doveo u zemlju svog porekla. Ona je prošle godine došla i tu je ostala, verovali ili ne, istraživala je, želela je da sazna više o svojoj porodici, o svom poreklu, s majčine strane, i na osnovu tog svog istraživanja mi smo dobili knjigu Kraljevska dinastija, koja je najpre objavljena na srpskom jeziku, ali uskoro očekujemo i englesko izdanje. Knjiga je i njena životna priča, jer svi zamišljamo priče o princezama bajkovito, međutim nije uvek tako, to potvrđuje njen život. Na promociji u četvrtak od 18 sati govorit će, pored autorke, Kristine Oksenberg Karađorđević, njegovo kraljevsko visočanstvo, prestolonaslednik Aleksandar II. Karađorđević, govorit će istoričar i monarhista Čedomir Antić, a o knjizi će nešto reći i kako je zapravo do nje došlo i novinar Aleksandar Jovanović. Svi su dobrodošli, ja sam sigurna da će biti zabavno i uzbudljivo i emotivno, jer je Kraljevska dinastija knjiga koja upravo takve emocije izaziva. Tako je, da, družit ćemo se i u četvrtak 10. decembra, ali sigurno sam da Noć knjige, kada pomenemo, manifestacija koju svi prosto volimo i jedva čekamo kada dođe trenutak da uđemo u Lagunine, jel tako, knjižare i da pogledamo ta prelepa izdanja, 18. decembar. Jeste, 18. decembar sve se nekako desilo da se događa u decembru. 18. decembra održat će se 13. manifestacija Noć knjige, koja ima regionalni karakter, koja se održava u Beogradu, ali i u ostalim gradovima Srbije, kao i u Laguninim klubovima čitalaca u okruženju, Crnoj Gori i Bosni, Republici Srpskoj. To je prilika koja se ne propušta, zato što su samo te noći knjige na neverovatno velikom popustu. Jedna knjiga u izdanju Lagune bit će na popustu 25%, dve knjige 30%, ukoliko se odlučite za tri izdanja, popust je 35%, a četiri čak 40%, četiri ili više. To su zaista velika i važna
veliki i važni popusti, zato što stalno se žalimo da je knjiga skupa, a ja mislim da knjiga nije skupa, a Noć knjige upravo to potvrđuje. Dakle, 18. decembra, to je petak, od 17 sati pa sve do ponoći, sve Delfi knjižare u Beogradu, Delfi knjižare gde god ih vidite, kao i Lagunini klubovi čitalac, otvorit će svoja vrata svima onima koji žele da se druže sa lepom knjigom. Želim da napomenem da je zapravo Noć knjige najveća manifestacija koja promoviše knjigu i čitanje posle Beogradskog sajma knjiga, jer najveći broj ljudi zapravo prođe kroz naše knjižare. I jedan savet, dođite spremni. Da. Uzmite, pogledajte sajt laguna.rs, delfi.rs, pogledajte naslove koji vas zanimaju da ne biste gubili vreme. Yes. Samo dođite, uzmite knjige, idite na kasu, bit će mnogo poklona koji su obezbedili naši sponzori. Naši pisci će se družiti sa svojim čitaocima i bit će to jedan veliki praznik knjigi. Tako je, to sigurno i radujemo se. I to je sjajna prilika da obogatimo svoju biblioteku, stižu nam i praznici. Tako je, nova godina. Možemo da kupimo i poklone, je li tako? No, mislim, ja knjigu kao poklon najviše volim. Najviše. Iako radimo u Laguni, nikad dosta knjiga, ali to je i prava prilika. Imamo sjajne knjige za decu, koje su ponekad u luksuznom izdanju, pa su malo skuplje, ali ovo je prava prilika da upravo te knjige kupite svojim najmilijima. Ja bih recimo preporučila Mozgalice, ja to planiram da kupim. Imamo za sada tri mozgalice, Svet, Sličice i Matematika. To je jako zabavna igra za decu koja nas uči osnovama geografije, matematike i zapažanja, što je najvažnije. Pa, eto, to je moja preporuka. Preporuka, da. Noć knjige, 18. decembar. Sjajni naslovi, divni popusti, to moram da napomenem. Eto, družimo se. Tanja, hvala što ste večeras bili sa nama i vidimo se već sledeće subote da predstavimo nova izdanja izdavačke kuće Lagun. Hvala veliko vama, bit će mi zadovoljstvo, zato što znam da je publika R televizije ona posebna. Tako je, hvala još jedno. Hvala.